Zahvaljujem.Dame i gospodo narodni poslanici, uz snažnu osudu, ja moram reći da smo i sami doprineli ovome nečinjenjem. Nadležni organi treba da rade svoj posao. Mi smo takođe nadležni organ. Ako treba da menjamo Zagorku Dolovac, daj da je menjamo. Nemoj samo da kukamo. Nije ovo od juče. Porodici predsednika Republike su i njemu lično pretili ranije. Đukanovića su oražnjili. Ispostavio se da je to navodno novinar, izvesni Daško iz Novog Sada. Kolege iz SNS-a, vaše pristalice, drugi novinar je trpao u logore. Nekažnjeno. Rekao jednostavno, sve ovo treba, što je krenuo na miting, strpati u logore. To je nekažnjeno rekao. Pretio je Sergej Trifunović. Pretio je Željko Veselinović. Nosili su motorne testere. Nosili su vešala. Pretili su svima redom. Ja više i ne pišem tužiocu. Zato što više puta ništa nije učinio. Pretili su mi da će me zadaviti Vučićevim crevima. Pretnja je stigla 10.500 puta. 10.500 puta. Dobio sam odgovor. Druga pretnja je bila da će me zajedno sa njim obesiti na bandere. To je bilo 5.000 puta. Za tih 15.000 pretnji, tužilac je rekao da su upućene iz Brazila, iz Devičanskih, sa Devičanskih ostrva. I nikada ništa nije učinio. Sami smo krivi, jer nismo kažnjavali prethodne situacije. Hajde da to privedemo kraju. Ali neko mora da plati za ovu eskalaciju. Zbog moralne odgovornosti. Hajde da vidimo šta ćemo sa Milojevićem, predsednikom Vrhovnog kasacionog suda. To je neki vrh u pravosuđu. Hajde da vidimo šta ćemo, sa predsednikom Ustavnog suda. Šta ćemo sa republičkim javnim tužiocom Zagorkom Dolovac. Kada je njen reizbor ovde bio, ja sam rekao, pre će odseći ruku nego glasati za Zagorku Dolovac. Dame i gospodo tužioci, ima jedna izreka. Ko zlo ne kažnjava, a može to da čini, taj sam u njemu učestvuje. Hvala.